Ne
delegacije, da vas dočekam i da vas pozdravim u ime njihovo i u ime moje i da vam poželim dobrodošlicu da izvršite ovom svetlo delo ovde. Hvala, nek je blagosloven na ovo mesto i ovaj novi hram i svi oni koji su ga gradili. Ja nisam bio za da se hram gradi ovde, ali bila je želja i ta želja je prevladana. Hram je podignut, ostaje još da se put podigne, ali to će biti teže možda nego sam hram. No neka nam Bog bude u pomoći. Daj Bože. Neka sam blagosloven.